A siguran sam da sve vas zanima gde je i šta radi Milica Pavlović ovih dana. Milice, gde si? Izvini, da li smetam ili možda evo, upadam u neko nevreme? Gde si, ogljene kuća stara? Da mi je neko rekao da ćemo emisiju snimati na ovaj način, ja evo ne bih poverovala za života. Ali dobro, dešavaju se razne stvari, evo me na terasi. Malo D vitamina, onako, kao brinemo o koži, o svom telu, kapica. Uživam, iskreno odmaram, jedno sam čekala ovo lepo vreme, malo me ubilo ono hladno vreme, par dana što je bilo. I tako, što da ti kažem, otkud znam, kako svima, tako i meni. Nekako, jako je čudno što po prvi put čini mi se da... nismo mi crne ovce, jer uglavnom šta god da se dešava u svetu i kada se pomene Srbije uz nešto, uvek smo mi neke crne ovce. Ovog puta smo svi jednaki i u istom problemu koji ćemo, sigurna sam, prevazići. Ovo je jedan veliki test, jedna velika borba, ali mi smo uvijek izlazili kao pobednici i generalno na svetskom nivou mislim da ćemo se izboriti sa ovim samo. Dosta strpljenja, dosta živaca, iskreno, ja sam radoholik i ovo da ja sedim kod kuće i da nemam šta da radim, onako značajno, me pomalo ubija, ali kao što rekao, kako se ima tako i meni, to je to. E, baš mi je drago da te vidim, uživaj ti u kafici, ali evo ja ću sad par stvari koje sigurno se zanimaju ljude. S kim živiš uopšte? Kako održavaš liniju, jel si, imaš neke tegove tu. Ajde prvo to da mi odgovoriš, a onda moraš da se prošetaš posle do frižidera i do zaliha toalet papira. To u ovoj prvoj epizodi svi rade, ali ajmo redom. Znači u real time-u, nema da mi sad tamo nešto čistiš, spremaš. Jel imaš neke tegove skrivene i malo, eto, s kim živiš, ti dosadno. Vidi obine, sad mi nema mrdanja kod kuće sam i šta god me pitaš, ne mogu da ti nađem neki izgovor, da ti ne odgovorim i to ti danas je baš lepog raspoloženja, tako da da krenemo od početka. Prvo si me pitao da li treniram, sad ću ti reći, slušaj ovaj hit. Kada je krenula cela ova situacija, kada smo videli da će ovo potrajati, ja sam odmah zvala par sportskih prodavnica sa sportskom opremom i tražila traku za trčanje. Rekom, dajte što pre, jer ja što sam kupila za nedelju dana, bila za dva dana pojedem. Popet idem u nabavku za nedelju dana, kao ja za dva dana pojedem. Kažem, nemojte ljudi, molim vas, kad se bude sve ovo završilo, kad budem stala negdje na neku dinu, neću ličiti na sebe. Znači, bit će neka nova Milica. Pa ajde bar koliko toliko da pomognem sebi i kupila sam traku za trčanje. Čekaj, molim te, vidi, čekaj. Kako da ti je usnijem sad? Aha, evo ga, trakica. Dobro, da li imam, što sam pitao, tegiće? Uopala, evo ga. Sam sekund, pa imam neke. Šta ti meni radiš, ja ovde pokazujem, Gledi na otvorom šta se imam ovde počela. Evo ga jedno već, 2 kg. Sasvim dobro da zaželim. I sad, pošto ja ne snimam stan i ti imaš ekskluzivu za ovu terasicu, slatko malo moju, ja ću samo kratko da prekinem, to je snimat ću pod, najbolje tako, neću prekidati, da ne bi bilo nešto namešteno, snimat ću pod, idemo zalihe papira, jesi me to pitao, dobro, ajde. Ovo je moja zaliha kipira. Pa bravo, Milice, svaka čast, tako se to radi, vežbe na terasi. Lepa ti je terasa, jako. Što se tiče zaliha toalet papira, tu da te pohvalim, to si prošla. E sad, jako me zanima frižider. Koje zalihe imaš? Kakav ti je stanje u frižideru? Idi pravo sad, otvori frižider da vidimo šta si sve uskladištila i kako se hraniš između ostalog. Kao što ti rekao, Hognjene, ništa specijalno. Uglavnom ovde stavim neko šumsko ovaj voće da se otopi, jer znaju kese da budu katastrofalne te pa da to procuri. Zaceđene sokove, obožavam urme, malo alkohola, ovde povrće.
Orahovača, obožavam je, znači obožavam Orahovaču. Šljiva, sve iz mog kraja. I to je to. Ništa specijalno, veruj mi. I da, u zamrzivaču. Uglavnom, neko zamrznuto povrće, da, kao što rekao, dosta smutija ja jedem u toku dana, tako da dosta ovog zamrznutog. To je to. Nego ljudi, razmišljam, šta mi mislite da mi u stvari sad lepo nazdravimo životu i svemu što nas očekuje nakon svega ovoga, da uživamo u ovim danima, da se potrudimo koliko je god to moguće. Evo, to je baš sa ovom mojom orahovačom. Živeli, pojačajte muziku. Da li ću hteti da? Malo igrajte. Pozovete nekog na baseball i napite žurku. Što? Pa dobra ideja, verujte mi. Ja ću već večeras to uradim ovdje, ne pazi što ti kažem. Jel možete ima prišati žurku kod sebe tamo, a? Milice, to ti je top ideja, evo odmah ću da sipam. Pa, ajde. Pa, ja da ti, da ti, da ti, da ti, da ti, da ti, ja, dobro, da. Nemam ništa ispod. Ovo je samo za sedenje. Ja i živeli, sad se setio, izvijem se. Milice, jako ti je uredan frižider. Sve pohvale. Samo dakle, ako se nađete kod Milice u stanu, definitivno ima da pijete alkohol i da jedete mandarine, koliko se imali prilike da vidimo, i urmašice. Dakle, sad, pošto si ti već smučkala neko piće, ne mogu da ti dajem to. Dajem ti teži challenge. A siguran sam da će svi jedno čekati video. Samo najhrabriji su ovo uspjeli. Ideš do svoje sobe ili do svog garderobera, otvoriš fioku ili krilo ili kovčeg, kofer u kom ti stoji donji već, i izvadiš i pokažeš nam prva tri komada na koja naiđeš. A? Evo nas Ognjene. Jao Bože, pomozi, samo sekund dok izotvaram. Ja se stvarno nadam da me neće moja fiokica izdati. Samo da razmislim šta mi je gde. Šta je ovo bela? Sad kad bi mogli da otvorim i da vidim. Evo ga, na primjer. Evo ga. Mislim, je tu i donji deo. Naravno, ovo je na opačke. Evo ih. Eto, jedan kompletić lep ženski. Evo da otvaram ovu drugu fiokicu. Sad je u okej stanju. Da, samo da vidim nešto i ne vidim, malo je pao mrak, ali sada ne gubim vreme da palim svetlo, reći ćeš da sam namestila. Šta da ti otvorim, evo na primjer, ovo je jedan od omiljenijih, vidiš? Naravno imam ja i običnije varijante. Samo da vidim. E, ovaj volim kompletić, vidi kako je lep. Verujem da će se sve devojke složiti zajedno sa mnom. I to je to. Dosta od mene. Ćao. Stvarno moram te pohvalim koliko ti je uredan taj deo ormana i da li će se devojke složiti, verovatno da, ali možda je bitnije da li će se i muškarci složiti, no nema veze. Hvala ti što si prihvatila ovaj challenge, što si bila iskrena. Koga bi ti izazvala da uradi ovo? Ili da li možda imaš neku neobičnu vežbu ili pozu koju ne može niko da uradi sem tebe i da na taj način challengeš nekoga sljedećeg koga ću ja pozvati? I, pored toga, za sam kraj, da mi kažeš, iskreno, jesi li smislila već neko iznenađenje, imaš neku pesmu, foru, čim ovo prođe da grune, la? Nemam ni jedan specifičan baš pokret, ili imam, ali sad baš ne bi mogla da se setim, morala bi malo da razmislim, onda to nije spontano, a stvarno mislim da lepo nam ide ova emisija ovako spontana. Ja sam sada smislila izazov. Izazivam svog komšiju, Saleta Kolačevića, da džuska ili da peva neku od mojih pesama. A evo, ja ću pevati i džuskati uz neku njegovu. Samo sekund, da li ja to mogu odavde da izvedem. Thank you.
neću biti nikada. I svima nisam kriv, ovih dana jedva živ. A ja dobro znam da smo bili mi. Ja za neko osvojim, da te ne gubim dok si s njim. Zato ovih dana neću biti tu. Čekaj malo, bit ću dobro ja, jer ti si me naučila da se snalazim u među vremenu. Sipaj mi sve sem vode, pa nek mi pane dobro. Neka nova, čak i loša, jer nema bolje žene od zaboravljene. Odličan izazov, bravo, pada mrak, super, probat ću doći do Saleta, idemo, policijski čas, pada mrak, Jaša, Jaša, i to izolacija, to ludnica, jeee!